Evo jedan kotao koji je demontiran, pa mora van instalacije da se sredi. I nešto interesantno što sam ovde zapazio jeste da kod sigurnosnog ventila vlasnici su curenje rešili tako što su zavrnuli čep, sigurnosni ventil. Ako neko dođe na takvu ideju, nik nikako to ne radi, jer onda praktično nema sigurnosnog ventila, može da nastane havarija.